prvi dan proleća i dan poezije da pročitam. Opstanak. Ti si moj mali hrčak i ja sam tvoj mali hrčak. I zato skupljam nepročitane knjige, uzorke šminki i krema, linkove i dokumentarce, skandinavske filmove, tajne i javne zalihe slatkiša i pripremljenih doručaka. Kažu, nestaće vode za piće, ali i čokolade, to je najgore. Kraj meseca nestaju i pare i zato ti skupljaš eterijume, rejvene, pidžane i ostale imaginarne novčiće. Profile na forumima, digitalne novčanike, spiskove menjačnica, gomilu brojeva, melodične bendove, instrumente, strahove i poneki hentai. I dobri smo. Vaspitali smo i mačku u duhu malih hordera. Mačka uvek kuka za još hrane i ne jede je, ali sigurno ima štekove za koje ne znamo. I dobro je. Svo troje imamo rezervni plan i šeme za preživljavanje, ali neće valjda, samo to ne, zaista nestati čokolade. Hvala.